To je to. Okej. Sad je moj red. Au! Šta to radiš? Kada sam nervozna, grizem nokte. Pa grizi, ali ne moje. Žao mi je mojih, upravo sam ih sredila. Au! Šta je, jeli ti čupaš kosu sada kada si nervozna? Ne. Zašto si me onda počupala? Pa eto tako, nerviralo me. I ti mene nerviraš, daj mi svoj nos. To je moj nos. O, ne, nije. Pošto imaš običaj da zapadaš svoj nos u tuđe poslove. Pametna! Ti si naš heroj s ovim gumicama. Najveći čuvar naše škole. Ahilova peta Mary Johnson. Štito dvojke i roditeljski poziv direktoru. Ja ne razumem šta radimo. Društvo, šta se dešava? Mislim da test nije zakazan. Za sve vas sam već čistila razred, a danas nismo imali nikakav domaći, ne sećam se. Samo nam je drago što si ovde. Jako. Beskrajno. Pa iskreno, po vašim licima ne bih rekla. Drugari, pišite nam u komentarima o huliganskom ponašanju u vašoj školi. Stavite like i nikome nećemo reći za to. I pretplatite se, mi smo huligani. Pametna, zaboravila sam torbu u slačionici. Možeš li mi je doneti? Ova torba. Da, Zlatna, ti si genije bez konkurencije. I to među panjevima. Nemoj da te šutnem sad. Pametna, možeš li doneti prvu pomoć? Sjajna groza nešto boli. Ne boli me ništa. O, jel to je Elon Musk? Onaj koji je klonirao Einsteina da jaše sa njim mamuta. Gde? Čekajte, šta? Mislim da me stvarno boli. Ros? Komplet prve pomoći, moli. Da, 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 dolazim. Pametna Julija, kažnjena si! A zašto sam kažnjena? Nisam ništa uradila. Nisam kidala knjige, nisam ispravljala Mary Johnson, nisam spomenula test. Možda bi me to poslednje koštalo kazne van škole. Možda... Okej, pametna, idem. Ne zaboravi da obrišeš tablu. Obrisat ću. Jesi sigurna da nas neće prijaviti? Ona je trenutno u transu, pogledaj. Pametna, biblioteka gori. Gori, gori vatra koja se ne gasi. Odlično. Zaista, to je boja. Mislila sam da sam kupila lepak. Šta predlažeš? Stavi na sto nešto što će promijeniti boju kose Mary Johnson za sekund. Kompaktan frizer? Strašilo! Ha, u školi radi preko 20 godina. Kada upoznam Pennywise, on će biti taj koji će pobeći od nje i tražiti pomoć od prolaznika. Ti prosto ne razumeš. U divljini tvoje gluposti čak i iskusni putnik će se izgubiti. Thank you.
sad je savršeno. Idealno, želiš li da vidiš? Ajde, pomeri se. Ups. Tačno, sigurno sam zaboravila da obrišem tablu. Moram da budem pažljivija. Kad sam devojke svaki čas, to je sjajno. Ćao devojke, jeste videli moju uniformu za teretanu? Da, evo je, izvoli. Jako smiješno. Ovo je sjajno. Pametna, inače, videla sam te sinoć na televizoru. Stvarno? Aha, u emisiji Traži ih policija. Pametno, izgleda ti nešto ispalo. Stvarno? O, baš sam nespretna u poslednje vrijeme. I ti si za njima. Oh, kako divan nakit, jel tvoje? Odlazite odavde pre nego što ukrasim vaše face modricama. Zašto ste se vratili? O, dobar dan, Mary Johnson. Pametna, nemoj da se oživljavaš toliku ulogu. Iskreno bih se bojala da te uzmem u pozorišnu predstavu. Realnost bi u tvojoj glavi otišla predaleko. Izvinite. Usput i dalje si kažnjena, zato posle škole ne planiraj nikakve planove. Skoro dve nedelje. Dobro, definitivno nije neobrisana tabla. Onda šta je to? Misli, pametna misli. To je jedino što voliš da radiš. Moram da shvatim zašto je Mary Johnson ljuta na mene. Uradila sam sav svoj domaći zadatak 6 meseci unapred. Nisam kasnila ni na jedan čas. Čak i u snovima dolazim uvek na vreme. Hemijska olovka. Kako sam mogla da zaboravim? Ovo nije izdržljiva hemijska olovka. Ukupno 10 sveski, 2 eseja i 3 testa. Istrošila se. Tvoja nije izdržljiva, ali ja imam gorštaka. Evo, uzmi moju. Mnogo vam hvala. Pauza još nije gotova, vi ste se već vratili. Ovde mi nešto smrdi. Okupala sam se jutros, ne razumem. Mary Johnson, samo ste nam nedostajali. Da, to je bilo baš glupo. Želite li da popravite svoje kečeve na dvojke? Da. Pa onda izvucite duple papire. Hajde da napišemo po koji test. A, ne. Šta smo zaslužili, to nek bude. Ko smo mi da se žalimo na vaše odluke? Mary Johnson, hteo sam da vas zamolim da me naučite da plešem. A zašto baš ja? Čuli smo da ste vi prava disko kraljica. Pa tako je, ne pozajmljujem osjećaj za ritam, plastičnost i lakoću. Da, ne bih rekla da ti bilo šta pozajmljuješ. Pa zato smo ovde. A zar nismo ovde zbog... Ako ne želiš da deliš obrok sa kozama i da jedeš bilo šta osim trave i kupusa, molim te ćuti. U redu, imamo još 5 minuta pauze. Mogu da ti pokažem nekoliko poteza, Ros.
uhvatila olovku. Pa to je stvarno krađa. Društvo mi je dalo pravu uniformu. Ja sam kriminalac. Pametna, šta ti je? Izgledaš gore od tamne, Ellen, a to zahtjeva mnogo rada. Trebalo bi da znaš šta znače te reči. Je li ovo neki eksperiment? Čekaj, je li to pametna Julija? Mislila sam da je čuvar. Da li si ga ikad video kako ustaje sa svog mesta? Ne, ali za sve postoji prvi put. Ja sam kriminalac i za mene nema druge budućnosti. Tako da vežbam ono što ću raditi nakon što diplomiram. O čemu govoriš? Nisam vratila olovku Mary Johnson. Ja sam je ukrala. A sada sam žigosana kao lopov. Ti misliš da si zbog toga kažnjena? Pa naravno, a šta drugo? Pa... imamo nešto da ti kažemo? Slučajno smo uništili ljubavni roman Mary Johnson. A to je njena omiljena knjiga. To je treće izdanje. Prvo je pojeo pas. Ko knjige naziva slatkim trenucima? A druga se udavila. Pa bio je to naučni eksperiment, potopiti ili ne. U svakom slučaju bojali smo se da ćemo upasti u nevolju. Već smo pravili mnogo grešaka. Ti si njen miljenik i zato smo... ti smestili. Tako da je Mary Johnson pomislila da si ti uništila njenu knjigu. Oprosti nam. Mislili smo da te neće kazniti. Ali smo pogriješili. Izvini, oprosti nam. Dakle, nisam uradila ništa loše. Aha. Čista sam kao prolećni vetar. Kao naše glave posle časova. Pa to je sjajno. Nisi ljuta na nas? Ne, stvarno nisam ljuta. Stvarno mi je laknulo što to čujem. Ne brinite, stvarno vas razumem. Odlično. Ti si čudo. Čudo, reči je čudovište koje si upravo probudio u meni, tako da držite se pacovi, pokazat ću ja vama šta je prava nameštaljka. Daću vam punu cenu za sve, tako je. Drugari, pišite u komentarima kako da kaznim ove zločince i stavite like, a ako prevarite ja ću vas uhvatiti. I pretplatite se. Ahilova peta. Peta. A. Hajde ponovo. Dobro, tišina. I sada... I sada... šta nije u redu sa mnom? I sada... Samo polako. I mi smo odlučili... vi ste... to je to, stavite like i pretplatite se. Inače ću vas uhvatiti. Ah.